I dobro, došao epizodu, ja sam Web 14 epizodi, kao što vidimo, napali smo krevet! E sad što se desilo, desilo se da sam ja slučajno zaboravio s tim deo da sam napravio krevet, ali nije bitno, imamo krevet bre, krevet! Da da ga stavimo ljudi, stavit ću ga tu, tako. Čeli moram pojemo onu pintu bundove. I onu še ga repu. Yes, food. Idemo šta su napravili lepo kokoške. Ne, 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 ne. Wow. Ovo se kupljač stvari ne skuplja toliko dobro. To je skuplja, ali samo ono što mu padne tamo gdje treba. Treba će mi neki kamen. Malo nešto ću ga, ovdje mi jedno staviti to. Moramo sad ljudi opet zatvaramo da ne bi bilo problema sa kokošima. Pepi. Opet jaja, duše ne imam dovoljno na... To si imam 7 jaja, nekako sam. Imamo tačno 100 trulih misa, što opet ekstra. Imamo 9 metala. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god, fali mi drva. Pi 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 pi. Ok, puf. Ok, sada idemo da iskopamo. Zdaj tako što ću pozadnje, to ne biti. Sad idemo da iskopamo ovu glupo. Uj, bundava! Bundava, bundava. Na 360 stepeni, stvarno će da godi mene. Nemam pojma šta pričam, lupam gluposti. Uglavnom, treba će mi još drveta, cup. Aha. Punio sam se nešto, zmišljio sam. Čup, čup. Dobro. Vrm, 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 vrm. Levak sa kljupljač stvari, to jest. Nisi treba da ga tu staješ, nego da zatvoriš vrata. Pi, pi. To će me, stavit će me taj. Taj levak ćemo da stavim. Svoje kokoške da se pomere. To. Aleluja da sam uspeo. Op, op. Sada pozatrimo. Evo ga, naša ova. E sad šta je mi trebalo? Ja ne skukam cobblestone, vidimo na koje će, opa. Da, ne baš puno. Treba će mi cobblestone da napravim neku bazu. Još ću morati da sklonimo sva ova drva, hopa. Hopa, neki bunker da napravimo. Dođe epizod i ga krenemo da gradimo. Će mi trebati puno drva. Žao mi, ali rušimo sve pred sobom. Treba nam... Sad konačno možda prespavamo noć da se borimo s onim lutacima. Opa, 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 udri, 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 udri. E tako, sad bi žanije unutra. Onda da pajkimo. Pajki, pajki, pajki. I zaspa. Samo da ostavimo saplinge unutra. Frk, imam 21 sapling, wow. Imaće više kad smo raspane, ali... Okej, ova dva drveta smo rešili, to ću sada uništiti. Ne, ne. To ćemo da šutnemo. Opa, opa, tup, tup. Evo, nišli smo sad ovo.
Ok, sad imamo i ovo da uništimo. Treba ti mesta. Je, jabuka. Znači, ja propito jabuka, samo kad bi to postalo. Na trmu. Ja sam dobio još jednu jabuku. Ozbiljno. Sam dobio još jednu jabuku. Ne, to je bilo ipak sepno. Ja sam rekao sam, pi, daj mi jabuku. Idemo na utrov, ko ću da ostavimo gluposti. Jabuke. Imam tri jabuke. Treba mi još malo za Golden Apple, ne puno ovom ako. Beži bre, šta ovo stoji tu, nestane. Pi bre, sigurno, ovo isto nije bilo tu 100%. Ovak je, mislim će biti i više od ovog mesta. E sad, šta bi tu trebalo napravimo? Trebalo napravimo neku bazu, neki bunker. Idemo po cobblestone. Sada, ja ću to napravim od... To napravim, nećemo pa... Komu nade? Nećemo napravimo od peča, nego napravit ćemo normalno. E, imamo ovaj ovdje, ja u kočku. Imam. Da. Napravit ćemo neki bunker. Prvo ću samo ovo tu. Znači, kakav bunker bi trebalo napraviti? Treba prvo da srušimo i još ovo drvo. Bum, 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 bum. Ok, uništit ćemo i ovo. Evo ga. Sad, kako bi to bunker trebao da izgleda? Znači, naprimjer, imamo jako puno drveta ekstra. Moramo i ovo da sklonimo. Sklonit ćemo i ovo. Nam treba baš puno mjesta. Znači, nisam neki profi gledatelj. Mi na kući ni neka. Okej. Krenut ćemo, na primjer, da će nam ovo biti ulaz u te neki bunker. Pa, pa. E sad kad mi uđemo, ja bude kao nešto, kao Fallout, ona glupost. A sad, i tu, i to. I sad će ovdje ovako, buf, buf. Evo. E, sad ja ne znam koliko imam ja. Da li imam ja metala kuć? Imam. Drv i rječno. Znači, ne znam tačno kako se to radi. Mislim da se radi ovako. Ovako. I to. Onda je račno. Ho, no, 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 no. A možda i obrnuto. Nisam dugo radio, nisam drugog radio u Minecraftu. Tu si nisam dugo ništa radio u Minecraftu. Tik, tik, puf. Ne. Možda ovako, ovako. Ne. Tik, tik. Up, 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 up. Puff, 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 puff. Burm. Need it, tada, what is it? Top. Nothing. Let's try and wop, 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 wop. Burm. No, ovo je za luk, ovo je, ovo je, kako se zove ona glupost. Izbacivač odavde. Kako se to radi? Možda... Zna da postoji taj piston. Ne znam se, ne znam kako se gradi. Ovdje mi treba više, da znam. Šta, daj mi malo još ovog crna, kaj malo tuf tuf. Tuf tuf. Lano, ne znam kako se napravi piston. Ko sam ja glupo?